Dragi gledalci, dragi slušalci našeg radija, ovaj razgovor s povodom i ovaj razgovor, da tako kažem, s obzirom da je naš gost, naš sagovornik, gospodin Vladan Vasić, predsjednik opštine, ovaj razgovor izlazi iz, ja bih rekao, lokalnih okvira. Tu je u republičkim okvirima iz prostog razloga što je tema veoma značajna, ali se sve to o čemu ćemo razgovarati vraća i na lokal. Svoje predsjedniče, Ujedinjeni regioni su, za razliku od nekih drugih stranaka, prošli kroz različite određene periode u svom razvoju. Bila je to ekspertska grupa, pa G17+, pa je onda došlo do ideje koja je bila veoma interesantna, da se ujedine regioni i nedavno na, to je bilo udruženje, i nedavno na Skupštinu u Kragujevcu, Ujedinjeni regioni Srbije postali su zvanično politička stranka. Da li vi kao jedan značajan deo ove političke opcije ovo razumete razvojem i napredovanjem stranke? Pa ja najpre želim da pozdravim vaše slušalce i gledalce sa vašeg portala, ali pošto sam bio akter svih događanja bitnih kada je u URS-u pitanju i nastajanju Ujedinjenih regiona Srbije, ne bih rekao da je to isključivo vezano sa strankom G17+. Ideja o nastanku jedne organizacije koja će povezati nacionalne, regionalne i lokalne lidere, nacionalne, regionalne i lokalne stranke i grupe građana, nastala je u periodu kada je Dinkić ispred G17+ obavljao funkciju ministra financije koji sada obavlja, ali to je bila vlada, prva vlada Vojislava Koštunice, i kada je tragao za ljudima na terenu sa kojima može da sarađuje na dobrobit tih sredina u kojima ti ljudi rade. I ta neka ideja o koalicijnom nastupu zajedničkom je nastala još 2009. godine, pa smo u maju 2010. godine potpisali jednu konvenciju, povelju, osnivački akt na neki način, u Sava centru, onako dosta spektakularno, pompezno, gde smo nas nekoliko osnivača, desetak u to vreme, potpisali da ćemo raditi na programskim ciljevima, a ti programski ciljevi su da Srbija bude jedinstvena država na putu ka Evropskoj uniji, da se izvrši regionalizacija Srbije, dakle da ona jeste bude jedinstvena država, ali da ima regione koji će imati jednaku šansu za razvoj, kao što je to Vojvodina, kao što je to Beograd, ali ostali deo Srbije to nema, da ćemo se boriti za decentralizaciju Srbije, dakle da lokalne samouprave dobijaju više ovlašćenja nego što ih sada imaju, da ćemo se boriti za direktan izbor gradonačelnika i predsednika opštine i čak za direktan izbor poslanika. I tako smo nastupili na prvim sledećim izborima koji su se pojavili 2012. godine i umeđu vremenu je dakle nastala ideja da se napravi od te koalicije i pojedinaca i grupa građana i lokalnih i regionalnih i nacionalnih stranaka jedna jedinstvena stranka koja će se zvati Ujedinjeni regioni Srbije. Osnivačka skupština je održana 21.4. u Kragujevcu, a sad će biti prva izborna skupština te nove stranke. Dakle, 19. maja 2013. godine. Moje sledeće pitanje se tiče programskih načela. Zahvaljujući svemu ome što ste rekli, vi ste dobili poverenje građana i veoma dobro prošli na poslednjim izborima. S obzirom da sada statusno menjate svoju poziciju, da li ćete svemu ome o čemu ste govorili dodati još neka programska načela ili da li će se nešto menjati u tom programskom konceptu? Sada nastupate kao politička stranka zvanično. Ova programska načela koje sam rekao u odgovoru na prethodno pitanje će ostati ista. Dakle, to je osnova oko koje se mi okupljamo. Menja se način funkcionisanja i organizaciona forma i po meni se nešto dobija, nešto gubi. Dakle, gubi se deo identiteta svakog od nas, gubi se možda deo samostalnosti svakog od naših organizacija, možda se na nekoj strani gubi i po deo poverenja u različitim sredinama, ali sa druge strane se nešto i dobije. Dobija se jedna jedinstvena organizacija kojom je lakše upravljati, dobija se organizacija koja ima uticaja od mesne zajednice i lokalnog nivoa do važnih državnih pitanja, kada je u pitanju možda donošenje budžeta, kada je u pitanju put ka Evropskoj uniji, dobije se informacije koje vi niste imali
dok ste bili na isključivo lokalnom nivou od državnog značaja i dobija se mogućnost da u mnogim sredinama pomognete i organizaciono i uz pomoć nekih sredstava kojima ministarstva raspolažu i plasirajući svoje ideje tamo gde do sada možda niste imali uticaja. Dakle, nešto se dobija, nešto se gubi, u suštini mislim da je to organizacija koja mora da ima nacionalni značaj, da ima na nacionalnom nivou određeni uticaj da bi sprovodila svoje ideje. Okruženi nekim lokalnim granicama, vi ne možete da izgurate to da se gradonačelnici biraju direktno. Delujući na nivou samo Pirota, ne možete da izgurate to da se poslanici biraju direktno ili da se zalažete za opštu dekoncentraciju i decentralizaciju vlasti. Možete da ostvarujete rezultate na lokalnom nivou možda u dužem vremenskom periodu, ali nemate nikakav uticaj na nacionalnu politiku. Ako želite da imate uticaj na nacionalnu politiku, morate da izađete iz granice svoje lokalne koalicije, ali zato verovatno žrtvujete ovo što sam rekao, deo identiteta pre svega. Rekao sam u najavi da ću pokušati da dodirnem i lokalni deo. Postoji analogija u nekakvom razvoju između Ujedinjenih regiona i onoga što je od početka pa do dana današnjeg bila koalicija za Pirot. Vi ste se pojavili i bili prijatno iznenađenje na vanrednim parlamentarnim izborima, vanrednim lokalnim izborima ovde, pobedili ubedljivo kao koalicija za Pirot. Od tada do danas i vi ste prošli kroz određene promene, kadrovske, pozicione i tako dalje i postali u ovom trenutku neraskidivi deo, eto, stigli smo do toga, do političke stranke Ujedinjeni regioni Srbije. Gde sada vidite vaše mesto? Pa najpre želim da kažem da u životu nema statusa quo. Tako je. Ili napredujete ili odumirete. Dakle, ne možete ni jednog trenutka da budete zadovoljni svojim mestom, svojim rezultatom i da to zamrznete, zaledete i da to tako stoji. To je nemoguće u životu. I zato sam i ja prošao neki put od 2000-te, ja bih rekao, jer sam 2000-te postao odbornik DOS-a na direktnim izborima i prošao sam sve moguće izbore. Direktne za odbornika, indirektne za odbornika, direktne za predsednika opštine, birali su me i građani i partneri, odnosno odbornici Skupštine opštine Pirot, i pobeđivao sam 4 puta na izborima, 2000, 2003, 2008, 2012. I to je zaista veliko iskustvo i dugujem veliku zahvalnost ljudima koji su imali poverenje u mene. I neki normalni evolutivni put koalicije za Pirot je bilo da se sada opredelimo, ili hoćemo da ostanemo na lokalnom nivou i da razmišljamo lokalno i dalje, ili da budemo deo neke ukupne snage koje će imati i nacionalne mehanizme i nacionalni uticaj i odlučivati o nekim pitanjima na nacionalnom nivou. Ja mislim da je ovo drugo ipak bolje, bolje ne samo za nas koji smo u koaliciji za Pirot, nego bolje i za Pirot u celini, a da li će to tako biti na kraju pokazat će vreme, ja verujem da hoće. U prvom delu razgovora vi ste mi uzeli, odnosno dali odgovor na pitanje koje sam sada želao da vam postavim, u tom nekom vašem političkom, lično vašem političkom razvoju, i vi ste prolazili kroz određene periode, donosili neke, ja bih rekao, iz ove perspektive možda i sudbonosne odluke, i na lokalu, a i u proceni kako dalje kada je u pitanju širi deo, tako da još koji detalj mi tu recite da bi stigli do onog, ja bih rekao, veoma značajnog pitanja. Pa bilo je puno odluka i ja kažem kad vam neko da odgovornost, to je kao vruć krompir u rukama. Ne možete da ga bacite, morate da odlučujete šta ćete sa njim. Dakle, morate da donesete odluke, pa makar bile one i u trenutku možda ishitrene, ali nikako bez dovoljno argumenta. I bilo je puno odluka, ja se nadam da je bilo dosta dobrih odluka, bilo je i grešaka, ali kažem, to je život. U politici imate mogućnost da odlučujete, greške se plaćaju, dobre odluke se ponekad nagrađaju, ponekad ne, ali u suštini ja mislim da smo u zadnjih 10 godina promenili Pirot što se tiče infrastrukture, promenili smo Pirot malo u glavama ljudi, ja se nadam da je taj posao ostao i dalje, jer je on i najteži, da promenite psihologiju ljudi, da ljudi pre svega vole svoj grad. A to da vam priznaju rezultate, to malo teže. To malo teže ide, pogotovo kod nas Piroćanaca. I konačno, ono zbog čega smo pred ostalog danas u vašem kabinetu, to je da smatramo
da je predlog da budete izabrani za potpredsednika ove stranke, pored veoma značajnih ljudi, za vas u ovom trenutku najviši stepenik do kojeg ste stigli, ja ne mislim i poslednji visoki stepenik u vašem političkom razvoju, i najpre želim da prokomentarišete to. Vi kao neko ko već ima svoje političko mesto u vrhu političke Srbije. Pa u svakom slučaju biti potpredsednik stranke koji učestvuje u vlasti na nacionalnom nivou, i ako uzmete taj kontinuitet i bivše stranke G17+, koje sada više neće postojati, ali je sastavni deo Ujedinjenih regiona Srbije, koji učestvuje već dugo godina u vlasti u Srbiji, to je svakako i obaveza i odgovornost i neka vrsta priznanja, da tako kažem. Ja se nisam mnogo laktao i borio da budem član ni užeg predsedništva, ni kandidat za potpredsednika. Evidentno da su ljudi pre svega u najbližem okruženju, Mlađana Dinkića, uključujući Vericu Kalanović i Suzu Grubišić, pa i Verka Stefanovića, procenili da mogu da budem ravnopravan sa njim u ovom trenutku. I kažem, to jeste i neka vrsta priznanja i obaveze. I ja još uvek, pošto nisam učestvovao u radu velikih stranaka ranije na nivou, ne znam, glavnih odbora ili predsedništva, ne znam kakve me sve obaveze čekaju, ali mislim da, bar se ja ne sećam, da je skoro neki Piroćanac bio potpredsednik neke velike stranke. Dakle, mislim da je to neka vrsta priznanja i za mene i za Pirot, a dok li će to da traje, vidjet ćemo. Mi smo se dogovorili da posle ove izborne skupštine imamo prvu pravu izbornu skupštinu za 2 godine, a ne za 4 kako je u statutu, da bi upravo videli ko se kako snašao, da li to mesto odgovara svima od nas ili ne, možda će se pojaviti neki bolji ljudi za potpredsednike, za izvršni odbor. Suština je da ova stranka Ujedinjeni regioni Srbije ne odstupi od svojih načela, da ima dovoljan broj glasova na nivou Srbije da može da se bori za ta svoja načela decentralizacije, direktne izbori, regionalizacije Srbije, a to bez ljudi na terenu nema. Dakle, nikakvih poleta u visine nema ako vi izgubite bazu. Meni je baza i dalje Pirot, ja želim da ju dalje u Pirotu funkcionišem i radim, a šta će nadalje biti, to ćemo vidjeti. Ne znam kako je ustrojstvo stranke što se tiče najviših organa, s obzirom da ćete biti potpredsednik, pretpostavljam ćete biti i u najvišim telima stranke. Pa postoji predsednik stranke, potpredsednici stranke, predsedništvo stranke i glavni odbor, to su organi stranke. Dakle, predsednik sa potpredsednicima je najviše telo. A vi ćete biti u nekom od ovih tela, da li predsedništvo ili glavni odbor? Po funkciji u predsedništvu. Da li će još neko od Piroćanaca se naći u nekim visokim... Ja mislim da ćemo imati članove glavnog odbora, ali da sačekamo da prođe skupština. Ono što mi se posebno dopada u celoj ovoj priči, to je da stalno pominjete Pirot, da stalno pominjete lokal, da ste odavde izašli i da nikada nećete zaboraviti da ste vi u stvari Piroćanac i da predstavljate Pirot. E, sad malo sugestivno pitanje, šta ovo znači, vaš izbor za potpredsednika, šta znači za Piroćanac? Pa, za trenutno, ja mislim, za Piroćanac ne znači ništa, jer znači za mene i za stranku, ali se nadam da će Piroćanci u doglednom periodu imati korist od toga kao grad koji će u nekim forumima gde se odlučuje o svemu u Srbiji imati svoje mesto. I u ministarstvima u kojima se odlučuje o Srbiji imati svoje mesto i među ljudima koji će i nadalje biti u toj nekoj žiži odlučivanja, u tom nekom izboru da se vodi Srbija i imati svoje mesto. Tako da u nekoj budućnosti sigurno će ovo imati pozitivne implikacije na Pirot, ako pre svega ja znam da iskoristim tu šansu i ako Piroćanci i dalje budu meni ukazivali poverenje na lokalu. Jer da podvučem još jednom, ne možete da budete ništa u državi, Beogradu i van Pirota, ako niste u Pirotu. U Pirotu je baza, u Pirotu morate da povezujete, u Pirotu morate da imate poverenje da bi bili neko i nešto. A ja želim da iskoristim šansu i da vam postavim još dva pitanja.
Vi ste nedavno imenovali još jednog pomoćnika predsednika opštine. Do sada smo imali pomoćnika za poljoprivredu, imali smo pomoćnika za kontakte sa vladom Srbije i imenovali ste Gorana Stamenovića za pomoćnika vašeg za privredu. Da li to znači još snažniji zaokret u borbi za što bolje poslovanje, uslove rada u pirotskim preduzećima, u velikim, malim i srednjim, s obzirom na to da Tigar Tires dobro radi, da Tigar rade je sve u boljoj poziciji, da se AH Mura 1. maj polako stabilizuje i da ima dosta malih i srednjih preduzeća koja sve uspešnije rade? Pa ja sam procenio da pored poslova koji su vezani za razvoj poljoprivrede, gde smo davići na značaju poljoprivredi i razvoju sela imenovali pomoćnika predsednika opštine, i pored mesta koje je vezano sa vladom i nekim ministarstvima i sa nekim projektima koji radimo sa vladom, pre svega mislim tu na infrastrukturu, da je prostor za delovanje ostavljen za još jednog pomoćnika koji bi radio ovo što ste vi nabrojali, ali ne samo veza sa privredom, nego i koordinacija naše kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, pokušaj da bolje koordinišemo našu kancelariju sa malim i srednjim preduzećima i da vidimo šta mi možemo u okviru naših zakonskih nadležnosti da pomognemo ili učinimo da se privreda u Pirotu bolje razvija i da nema neke administrativne i proceduralne probleme koje možda imaju privrednici u drugim opštinama, da pokušamo i da na jedan bolji način koordinišemo prekogranične programe, znači programe prekogranične saradnje. A Goran Stamenović to ima praksu, sa obzirom da je bio načelnik okruga i da je dosta toga već radio, tako? Tako je. I da na taj način znamo ko je, ne samo odgovoran, nego ko je osoba koja će to koordinisati. I onda je meni zaista olakšan posao na neki način. Iako sve te odluke na kraju dođu kod mene, znam bar ko ih obrađuje, ko je za njih odgovoran, ko prati određene događaje na terenu, u Pirotu, van Pirota, u Beogradu i možemo na jedan kvalitetniji način da upravljamo mnogobrojnim odlukama ili funkcijama, nadležnostima koje uopšte ne imamo. I na kraju vraćamo se početku u onom smislu da ćemo imati Vladana Vasića sa jake pozicije da deluje ka ministarstvima i to je jedno pitanje koje je dnevno aktuelno, a to je da još uvek očekujemo sredstva da se nastave radovi na zatvorenom bazenu, prolazimo svakodnevno i čekamo da vidimo više radnika. To je prvi deo mog pitanja. Za razliku od bazena, sve ostalo gde učestvuje opština kao finansijer ili iz prekogranične saradnje za sada ide dobro. Završava se kružni put, imamo stadion omladine koji se radi i još neke projekte koji su u toku, sklonište, ali šta je sa zatvorenim bazenom? Pa tu je na sreću otklonjena neka administrativna prepreka, došlo se do rešenja. Mi ćemo imati sednicu Skupštine opštine Pirot 31. maja. Na njoj će biti predlog da odbornici daju meni ovlašćenje da potpišemo aneks ugovora sa Fondom za razvoj, jer su ugovori već istekli i rokovi. Posle potpisivanja tog aneksa ugovora, fond će nastaviti finansiranje bazena, a izvođači radova će nastaviti radove. Tako da očekujemo da ako bude sve u redu sa u budućnosti sa plaćanjem i sa rokovima koji ćemo postaviti novim, da do kraja ove godine, eventualno najkasnije u proleće sledeće godine, bazen bude završen i bude u funkciji. Gospodine predsedniče, ja vam najpre čestitam izbor potpredsednika stranke i naravno očekujem da upravo ono što ste rekli da i dalje nastavite da se borite, da radite za Pirot i Piroćance, što je za sve nas u svakom slučaju i najvažnije. Hvala vam lepo. Hvala vam.